Pomaže Bog, dobri moji, dobrodošli još jedan vlog na kanalu Kvarc 313. Evo, subota malo tmurna, ali bit će svakako lep dan jer je večeras derbi, to jest u 6 sati je derbi, Zvezda Partizan odlučujući ko pobedi, najverovatnije osvaja titulu. U slučaju Zvezde to bi bila peta titula u nizu, to se nikad nije desilo kad je Zvezda u pitanju. Tako da ja se nadam u takav ishod. Evo, idem do firme, videli ste šta se dešava tamo u polju. Namještaju se ona rolo vrata, razbijali smo onaj prolaz iz kancelarije u magazin i tako. Idem do firme, Duka je već tamo, čeka me, odbacio je punta, to jest razdužio je auto, pokupio je stvari i novost je da se Duka vraća za Beograd. Kaže, ne može više u Kraljevu, depresivno mu je, nije našao devojku, nije našao neku davaču, matoru, tako da šta da mu radim, jebi ga, više sreće u Beogradu. Evo ga Duka. Gde si Duka, poližeš mi ruka. Ajde te vratim, brate, za BG. E, te ne gledam, rekao sam, brate, da. Rekao, da. A rekao sam da si depresivan, da nisi našao ovde u davaču, brate. Da, i... da sam našao ovde žena. Pazi, ima u žiči dobrih, ali nisi te vidiš do žiči, ti si te u grad. Znači, čak mi Andrew dao džipa, ja sam išao ekspediciju potražu za pičan, brate, ali ništa našao. Ja da sam... Jebi ga, da sam ja u drugoj situaciji, ja bi išao s tobom pomogao biti, ovako, žao mi je, brate. Ajde, bre. Čekam te ovde 10 minuta. Išao sam tamo da im šta rade ovaj majster. Treba posebno srediti. Si ovde nešto čekirao neke devojčice, kako ćeš, šta ćeš? Evo šta sam, cova, znači... Če bude neka svadba u Ripnju skoro? Biće, zvaću te za kuma. Kako će, ti da vriska odzor. Nataša, kaže, jo, jo, da ne si majko. Sina prvenca, brate, kad bude ženila, te ima, bude fešta. Da. A na oružanja, brate, a? Za manji rat. Za tako, tako, da oslobodimo Kosovo, da je cova, brate. Inače... prva stvar koju moram da uradim kad stignem je da pokupim Mani neku torbu koju je poručila. Ja bih ga da opravdam dolazak na derbi i bleju po Beogradu. Tako da, to da završim u Zemunu, pa onda idemo u Ušće da jedemo, pošto sam gladan kao pas i Duka da jede. I onda se nađem sa bratom Maretom i idemo na Marakanu na derbi. E, vraćam ga, Aleksi, Aleksa, kažem ti, sutra ću da dođem kod Nataše da izvršimo prvo predaju. Nemoj da mu daš da vozi, ej, rizičan je. Potrešan je sad, vrati, nemoj. Opusam po sredinu, vrati. Ja sam potrešan sam. Iz jednog zelenog auta u drugi. Ja, čao. Ajde, Duka, čao, vrati. Šta ćemo sad kad me više ne bude na kanalu? Pa, vrate, vidjet ćemo, ako ljudi, stavit ćemo pol, pišite komentare ako ćete Duku na kanalu, znam već da će da te pljuju. Najstrašnije. Napušite, Merku. Nas u klipu posveđali. Da. Raskinuli smo. Raskinuli, a, ne. Ajde, brate, žurim da kenjam. Frka mi je. I odu na derbi, brate. Ajde, Aleksa, vidimo, sad čujemo se. Ćao. Ćao. E pa, Duku sam ispratio. Idem sada pokupim Mareta, evo me na Vračaru. I onda lagano idemo da popijemo neko pivo. Prošli put kad smo išli na tekmu smo nešto kasnili, onda smo jurili, žurili. Gužva je bila, a sad
lepo da se parkiramo i da popijemo 2-3 piva ko ljudi, bez žurbe. Inače, Mare vam je, iako najveći kosmetolog od svih kosmetologa, on je rođeni Vračarac iz samog centra dešavanja. Eto, ko bi rekao da nije Crnogorac? Sad ćemo da ga vidimo gdje je. Rekao sam mu da se popne gore na vrh Krunske, ali sam stigao pre njega. Evo ga, bata Mare, spreman kao zapeta puška. Kakav je to operativac? Je li ovo crvena? Ladno crvena, brate. A gdje si bre, bata Mare, nemojte niti. Ja. Reci, koja koincidencija da snimim tebe i morate gledam u telefon i vidim crvenu. E, inače, Mare i crvena, vi se niste nikad upoznali, tako, samo sa Twittera se znate. Eto, sad su upoznali prvi put. Ja zovem Mariju na telefon i kažem, eto ti ga, bata Mare s Twittera, javim mu se, upoznajte. A ja je provalio i da je snimam, da ti pošaljem i ona se okreće i kao, a ja držim ovako telefon. Smiješno. Kajka fora. Ajmo, Mare. Aj, živi, Mare. Aj, živi. Vratio sam se nazad. Evo šta je rezultat jučerašnjeg rada. Montirana su vrata, ima ovaj manji ulaz, manja vrata ovdje. Ovo će morati da se opšije, da ne ostane ovako ružno, ali mi se sviđa. Ne uklapa se baš ova siva boja sa fasadom, ali menja se si fasada. Je sad ostalo da se zameni ova stolarija. Tu prozori i tamo s druge strane. A vrata, probijena su i vrata, sad ćemo uđemo pa da vidimo. Evo ga, topla veza sa magacinom. Ovdje smo se izjebali, nisam vidio da ima stub, to je s druge strane u magacinu, nisam vidio da je tu noseći stub za magacin, pa smo onda krenuli, ovdje smo ovo iscrtali, pa smo vidjeli udaram u stubu, onda smo pomerili za nekih 20-30 cm u desno. I čim se uđe ovdje u magacin, ovdje smo ostavili za prekidač za svetlo. Evo, vrata sa unutrašnje strane. Gore je vezano za ove bindere, čvršćeno je za to. Kao da testiramo ovdje. Opa! Bravo. Bravo. Meni ovo izgleda super. Podignem vrata, uparkiram A7 i zatvorim. Eto. Bravo, cova. Ove OSB ploče ćemo da ofarbamo u crno i sve ovo gore da se zatvori, rekao sam to 100 puta, ali mislim da će da bude jako lepo. Pod kad se sredi i planiram zidove u sivo da ofarbam, mislim da će to biti jako lepo. E sad, obzirom da će ovdje biti magacin za e-commerce, u startu neće trebati puno mjesta, mislim neće biti sad dupke pun magacin, hvala Bogu da dođe do toga, ali mi je plan da ovdje u ovom delu, taj tu deo da ostavim za neku manju teretanicu za trening. Znači da se ima ono neki rek fin, dve klupe, možda tegovi, bučice, možda neka sprava ona neka kombinovana. Vidjet ćemo, osmislit ću nešto šta je najlepše tu da se pozicionira, da možda se radi trening, da se snima i da se uživa u ovom prostoru. Eto, to je to se radilo juče. E, obzirom da Duka više nije u Kraljevu, dosta poručbina za vikend, vidjeli ste spreme, mislim dosta, ništa strašno, nekih 30-ak paketa, tako da sam ja to spremio danas sam i svakako će mi trebati u narednom periodu neko ko će raditi taj posao. Taj posao nije ništa težak, niti komplikovan. To jest, meni se jako sviđa osjećaj pripreme tih paketa za slanje i kad im upakuješ taj proizvod, spremiš sve, još kad se dodaju neke sitnice koje planiramo da dodamo, ne znam, stikere, neki poklončić sitan, poruka neka, imamo u planu neke stvari, radimo na tome. Prosto da, ono, pričao sam milion puta da se kupac osjeti lepo kad mu stigne proizvod i da zapamti taj moment otvaranja proizvoda, probanje i tako dalje. Tako da kažem, treba će mi neko tu u Kraljevu ko će raditi, to nije ništa zahtevno, znači ono,
radni dani, samo ne radi se subota, nedelja. Eto, ako neko hoće da radi, ostavit ću dole mail u opisu ovog videa, pa pošaljite mi CV, napišite mi. Ono što mi je jako bitno je da poznaje rad u Microsoft Office-u, znači Excel, Outlook, isto tako da može da nauči WordPress, da izmeni neke stvari na sajtu, ukoliko je to potrebno, da doda, upiše tačne zalihe proizvoda i tako dalje. Znači ništa nešto epohalno, to je više slanje, priprema, eventualno da se iskomunicira sa nekim kupcima ako nešto nije u redu, ako ima neka zamena ili reklamacija i tako dalje. Kažem, to sam ja odradio sad onako usput, 30 paketa sam spremio za neki 2 sata, znači unesem u brzu poštu s te adrese, spakovao, to je to, ništa nikakva specijalna. Sad idem, pokupim klince iz vrtića, idem da odradim trening i da vam odjavim ovaj vlog. Tih na 600, kako si lopovče s tom kapicom da ti vidiš. Ti im kapicu. Kako bilo u vrtiću? Lepo. Ćemo da kupimo šah posle, jeli gođi? O, to... Maska još uvek, što je sigurno, sigurno je. Jer šetnja psa po parku može biti vrlo rizična. Momci, vidite šta piše, onda je žar koki. Žar koki? U dupe me coki. Dupe me coki. Dođi vam, dođi. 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 Jesi žedan? Da. Imaš pare, znači kažeš dobroveče, dajte mi dve nehlađene vode. Kako bre mama, ajde da se kupaš. Ne, ajde. Pričaj lepo, ništa ti ne razumem. Imaš šta imaš? Sirena, ajde. Ti da se kupaš. Ajde, slači se. Evo, prebacio sam sav video koji imam na telefonu, koji sam snimao ova 2-3 dana airdropom na MacBook. Sad ću da odradim montažu. Čekaj, samo još ovo da pogledamo još jedno. Eto, to je to, ljudi moji. Ostajte mi dobro i vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao!